In-house nastava podrazumeva kurs stranog jezika u prostorijama vaše kompanije, a nastava koju izvode naši profesori se u potpunosti prilagođava potrebama vašeg radnog mesta. To znači da vi birate da li ćete raditi opšti ili poslovni jezik, njihovu kombinaciju, poslovnu prepisku ili čistu konverzaciju, a sve u zavisnosti od oblasti poslovanja vaše kompanije. Pre početka nastave, naši profesori testiraju nivo znanja vaših zaposlenih, ne bi li se oformile što homogenije grupe, kada je nivo znanja u pitanju, a na osnovu analiza individualnih potreba polaznika se sastavljaju nastavni planovi. Zahvaljujući ovome, vaša kompanija i vaši zaposleni dobijaju baš ono što im je potrebno da bi svoj posao, koji podrazumeva znanje stranog jezika, obavljali što je moguće uspešnije i efikasnije.